Nacrtala sam pača lubenice. Spremite mi, molim vas. Nema problema. Dakle, počinjem. Uzimam lubenicu i snagom odvajam koru kija. O da. To mi treba. A sad ću iseći lubenicu. O, kako je slatka i sočna. Zatim ide naranđa, ananas i drugo voće. Sve treba lepo iseći. Ja ću imati voćni miks. Kakav miris. I zmajevo voće ću iseći. Da, tako je. Zatim banana. I na kraju kiwi. To je to, sve sam isekao. A sad mi treba sladoled. Obožavam Baskin Robbins. To je najlepši sladoled na svetu. Oho, šta je izmislio? Dobro, sad ću krasti sladoled. Opa! Da, evo ga. Super! Šta još ima? Što? Gde mi je sladoled? Ja si ga ukrala. Naučit ću te pameti. Smirite se. To je moj sladoled, vrati mi. Dobro. Sad ću rasporediti svo voće. Odlično. I gore ću staviti sladoled. O da, izgleda prelepo. I pokriću sve drugom polovinom lubenice. Eto, napravio sam voćni sendvič. Nije loše. Dobro, a ja ću uz pomoć blendera samljeti lubenicu. Kako je moćan. Nisam očekivala. Bako, šta to radiš? Kako vibrira. Gotovo. Sve u redu, draga, ne brini. A sad mi treba želatin. Sipat ću ga unutra i dobro sve izmešati. O da, tako je. A sad ću to sipati u pleh. A zatim, malo zalediti to. Kako hladno. Odlično. Sprej za hlađenje mi uvek pomaže. Gotovo, sve se smrzlo. I seći ću to na tanke trake. Tako je. Pogledajte, napravila sam slatke špagete. Zar to nije preslatko? Servirat ću to u koru od lubenice. Lepota, a igle za pletenje će biti umjesto kineskih štapića. Divno, baka je završila. Može se probati. Obožavam sladoled. Jesi napravila nešto? Ups, zaboravila sam. Dobro, krećem. Dakle, prvo treba iseći lubenicu. Zatim izvaditi jedno pače i pojesti ga. Preslatko. Dobro, zapravo imam ideju. Napravit ću kugle od lubenice i kugle od sladoleda. Mislim da će to biti odlična kombinacija. O da, svaka mi čast. I sama bih to rado probala. A tu je njuška za ukras. Zar to nije preslatko? Prijatno, draga. Wow! Od čega da počnem? Probat ću ovu slatku facu. Wow! Sladoled! Obožavam ga. A kakva je lubenica? Preslatko! Sviđa mi se to. Idemo dalje. Kakve zanimljive nudle. Sad ću ih probati. Baš me zanima. Wow! To je baš ukusno. Da, super. A kakvo je to voće?
Sviđa mi se. Kakva sočna lubenica. O, da. I punjenje je divno. Predobro. Dakle, odlučila sam. Pobedio je Zak 100%. O, da, ja sam pobednik, to. Sad ću završiti crtež. Eto, želim jaja. To nije teško. Možete početi. O, ideja je super. Počet ću da kuvam. Dakle, trebaju mi jaja. Otvorit ću pakovanje. Nešto neće, hajde. Sve se polupalo. Od čega da spremam? Tačno. Koristit ću omiljene slatkiše Sofiji. Ona obožava marshmallow, a on baš liči na belance. Posebno ako ga malo rastopim. Gotovo. A sada treba napraviti žumance. To će biti žuta žvaka Huba Buba. Savršeno. A umjesto soli ću koristiti pucketave bombone. Odlično. A jao, Deni, jaje se ne spremaju tako. Sad ću vam pokazati kako se spremaju. Razbit ću jaje u činiju i odvojiti belance od žumanceta uz pomoć ovog praseta. Kad su žumance u odvojenoj činiji, sipat ću belanca u druge dve činije. U jednu činiju ću staviti crvenu boju, a u drugu zelenu. A sada mešam sve to. Zatim ću umutiti žumanca. Da, super. Sada sipam žumance na tiganj. I čekam da se isprši. Odlično. Uvrnut ću pola. A na drugi deo ću sipati zeleno belance. Zatim sipam crveno i uvrćem sve to. Ostalo iseći sve na male komade. Da, odlično mi ide. Ukrasit ću zelenilom i paradajzom. O da, Sofi će biti oduševljena. O, stani, baka je ponovo zaspala. Bako, probudite se. Bako! Jao, šta? Gde? Ne spavam. Da, sečem papriku. A sada stavljam sve to na tiganj. A u svaku papriku sam stavila jedno jaje. Odlično. Hvatam. Da, tako je. Sofi, probaj brže i izaberi pobednika. Tako sam gladna. Šta je to, paprika? Ne volim povrće. Okej, probat ću. Odvratno. Dobro, sad ću probati ovu šarenu rolnu. Izgleda super. A kakav je ukus? Opa, to je stvarno dobro. Wow, a ovo je slatko jaje. Neverovatno. Tu su i pucketave bombone. Cool. A od čega je žumance? Moram probati. Pa to je moja omiljena žvaka. Da. Oduševljena sam. Cool. A dakle, dajem pobedu slatkom jelu. Što? Ne mogu da verujem. Jeste čuli? Pobedio sam. Hoću tortu. A možete početi da spremate. Hajde. Naravno, već imam ideju. Uzet ću gotovu tortu. Ma šalim se. Treba mi samo poklopac od gotove torte. A sada uzimam rozenati. Kod mene ukus jagoda. Sipam u kalup. Tako je. A sad ću rasporediti sve po celom poklopcu. Da, treba mi tanki sloj. Ostalo je sačekati dok se sve stvrdne. Odlično. A sada dodajem fil. A zatim stavljam jagode. A preko koru. I ponavljam to nekoliko puta. Odlično. A sada okrećem.
Bako? O ne, je li spava? Hej, ustaj! O, šta je bilo, Chloe? O, tvoja torta je divna. Vreme je da ukrasim svoju tortu. Napravila sam kikice od marcipana. A sad ću napuniti okrugli kalupi čokoladom. Tako je. Odlično mi ide. Gotovo. A zatim dodajem fil. I pravim čokoladne kuglice. O, kako slatko. Moram ukrasiti trakama od marcipana. I ubacujem male jestive igle za pletenje. Ja ću napraviti remek delo za Lindsay. Sigurno nećete uspjeti bolje od mene. Baka najbolje kuva. Moram simulirati. Što? Baki je postalo loše. Treba joj medicinska pomoć. Imao sam negde lekove. Vaskrsle. Zombi. Odlično. A sad ću malo pokvariti šefovu tortu. Ubacit ću prst unutra. Bako, šta ste uradili? Ukusno. Ja moram je popraviti. Stavit ću preko kalup i napuniti ga nutelom. A zatim dodajem Skittles bombone. O da, kako lepo. Ostalo samo dići kalup. Wow, odlično, sve ide kako treba. Posuću sve šarenim konfetama i to je to. Wow, kako lepe torte, obožavam ih. Hoću da počnemo od ove. Kao da je pletena. Ali to je prava torta i mnogo je ukusna. Ok, vreme je za sljedeću tortu. Wow, koliko Skittlesa. Obožavam ga. Čokoladne kore su divne. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Wow, ova torta je sa nutelom. Kako super. Wow, i ukus je predobar. Oduševljena sam. Ova roza torta je pobedila. Čestitam. Da, znala sam da će moja torta biti najbolja. A vi je morate spremiti. Ok, važi, sestro. Cela torta? U redu. To je lako, Sandy. Iseći ću krug u centru kore. Da, tako je. A sad ću premazati sve čokoladnim kremom. Treba mi što više fila. Hoću da napravim visoku tortu, tako da što više kora, bolje. A sada treba pokriti tortu filom. Hej! Ko je to uradio? Mešam. O, šefe, nemojte se tako nervirati. Pocrveneli ste. Ne stoji vam lepo. Fil je ispao prelep. A mogu ga sipati na svoju koru. Odlično. A gore ću staviti mrežu od marcipana. O da, to je prelepo. Moja torta je ispala malo kriva, ali nema veze. Nutella će sve popraviti. Jesu to poki štapići? Obožavam ih. Sad ću ih ubaciti u moju tortu. Da, tako je. Ostalo je dodati oči i usta. Kako zabavna torta je ispala. Glazura sa ukusom Skittles. Mnogo je ukusna. Sipat ću je u centar torte. Do kraja. Da. Odlično. A sad ću staviti bombone Malteser okolo. Svi ih vole. Pogledajte kako je lepo ispalo. To je pravo remek delo, svaka mi čast. I ja sam završila. I ja sam završila. Moja torta je tako strašna. Sandy će se sigurno uplašiti. Neću pobediti. Ako samo ne eliminišem konkurente. Dakle, moj prank počinje. Jao, to je buba švaba.
Kakav užas, buba švaba! Moram je prebiti, tako je. Eto ti. Nećeš otići u Sandinu hranu. Nikad. Jao, i dalje živa. Sad ću je prebiti. Eto ti još. Gotova si. Da. Moj plan je uspeo. Šta je to? Užas. Pa dobro, sad ću probati to. Fuj, odvratno. A šta su ovdje spremili? Fil je super, ali torta užasna. Oho, ovo barem liči na tortu. Sad ću probati pače. Wow, pa to je stvarno ukusno. Sviđa mi se. Tort u obliku ježe je pobedio. Čestitam. Da, moj plan je uspeo. Pobedila sam. U tanjiru je potpuno prazno, a tako sam gladna. Ćao, mala princezo. Zovem se Barbie i došla sam da te nahranim. Jao, šta je to? Izgleda strašno. Ćao. Došla sam da kuvam. Divno, onda hajde da započnemo izazov. Dakle, morate spremiti žele u flaši. Obožavam žele. O da, sad ću napraviti najbolji žele. Ali prvo moram napraviti poziv i poručiti hranu. Kako je dobro što postoji dostava. O, evo mojih proizvoda. Kako su sve brzo dovezli. Sada mogu početi da kuvam. Za početak nam treba huba buba i čokolada. Jao, nešto nije u redu. Šta da radim? Oho! Šta je to? Ova ruka je baš strašna, ali jako mi je pomogla. Hvala puno. Sada uzimam šerpu i sipam njen sadržaj u ovu divnu flašu. Pažljivo da se ništa ne prospe. Odlično! Flaša je puna i izgleda prelepo. Hvala ti, draga ruka, baš si mi pomogla. Evo ti poklon od mene. Stvar, marš odavde. Treba će mi med. Nabavit ću ga uz pomoć eksploziva. Odličan pogodak. Košnica sa medom je kod mene. Svaka mi čast. A sad ću dodati med u flašu sa kolom. Da, odlično. Flaša je puna. Sada treba ohladiti njen sadržaj. Uradit ću to uz pomoć tečnog azota. O, osjećam mraz. Kao da je sad zima. Sve je spremno. Wow, ne mogu da verujem. Toliko žele, sve za mene. Probat ću prvo kolu. Pa, nije loše, ali mislila sam da će biti ukusnije. Da vidimo kakav ukus ima roze žele. Izgleda jako privlačno. O da, to je divno. Baš ono što sam htjela. To je najbolji žele. To, pobedila sam. Znala sam da sam najbolja. Dakle, moram skupiti ovaj krofne. Tako je. Tu, pobedio sam. Pobeđuj ti zajedno sa nama. Instaliraj igricu Multidosort u Google ili Apple Store-u. Sljedeći zadatak će biti da spremite ovakvu lepu tortu. Odlično, hajde da krenemo. Dakle, treba će mi 2 kore. Uzet ću 2 kalupa, jedan manji, drugi veći. I iseći krugovi. Tako je. A sad ću to sve sastaviti. Pogledajte kako je lepo ispalo. A zatim ću dodati fil. I ponoviti ovako nekoliko puta. A da bi bilo još lepše, premazat ću tortu sa krajeva roze filom. A ovom lopaticom ću sve pažljivo razmazati. O da, odlično mi ide.
Također će mi trebati nekoliko čokoladica. Pažljivo ću slomiti čokoladu na male komade. Napravit ću lep i ukusan mozaik oko torte. A preko ću staviti lep roze fil i dodati čokoladna srca. O da, ispalo je baš slatko. Moja torta je spremna. Wednesday, a kako je kod tebe? Kod mene je sve odlično. Nemoj me tako gledati. Uz pomoć belog fila ću napraviti ovakav uzorak. Treba premazati svu tortu. Da, tako je. Odlično. Sada treba dodati crvene boje. Za to ću koristiti ove špriceve. Sipat ću sav sirup na tortu. O da, svaka mi čast. Sve je spremno. A ko je to? Hrana, hoću da jedem. Treba mi vaš mozak. Je li uvek tako nervozna? O, mozak! Joj! Skloni ruke od moje torte. O, trebaju mi tvoje oči. O, ne vidim ništa. Tako ti treba. Stavit ću oči u moju tortu i to je to. Jo, šta je to bilo? A dakle, torta je spremna, prijatno. Konačno su moje torte spremne. Jo, a šta se desilo sa ovom? Izgleda da je malo povređena. A nema veze, ipak ću je probati. Unutra izgleda baš neobično. Pa, skroz i obična, ništa posebno. O, a ovo je već zanimljivo. Torta u obliku mozga. Probat ću. Wow, to je divna torta. Baš mi se dopala. Naravno da je pobedila Wednesday, čestitam. To, pobedila sam. Drugačije nije moglo da bude. Vreme je za ručak. Morate mi spremiti burger. Naravno, to je lako. Računaj da je burger već spreman. Napravit ću pljeskavicu. Od ovog komada mesa ću iseći najnežnije pače i napraviti mleveno meso. Hej, Ruko, imam posao za tebe. Hajde, okreći brže. Tako je. Sada treba ispržiti pljeskavicu. Sad ću vam pokazati kako se to radi. Treba će mi moja knjiga čarolija. Da, tako je. Pljeskavica je spremna. I neću morati da perem tiganj nakon spremanja. Samo 100. Šta ćeš reći na to, Barbiko? Kakav užas? Halo, Ken? Treba mi pljeskavica za burger. Da, naravno. Eto, hvataj. Odlično. Hvala puno. Miris je super. Preko će staviti sir, listovi sveže salate i nekoliko komada paradajza. A sada najvažniji sastojak. Sos. Naravno, roze boje. Odlično. Burger od Barbike je spreman. Svaka mi čast. Ubacit ću nož unutra. I dodati malo kečapa. Završila sam. Prijatno, mala. Wow! Šta je to? Ovaj burger ima tešku sudbinu. Sad ću ga probati. Wow, tako je veliki. I ukusan. Mnogo. Ne mogu da se zaustavim. To je divno. Oduševljena sam. A sad je red na ovo roze čudo. Šteta što je izgled mnogo bolji nego ukus. Čak mi je žao. Wednesday je pobedila, čestitam. Nije ni čudo. Od uvek sam znala da